Smena gradonačelnika bila je tema sednice Skupštine Beograda i to na zahtev opozicije. Šapić nije smenjen, a na pitanje insajdera čemu služi stavljanje na dnevni red teme za koje očigledno nemaju većinu, inicijatorka smene i odbornica Stranke slobode i pravde kaže morali su da reaguju. Prekršio je zakon, pored ostalog, nelegalnom dogradnjom porodične kuće. Pa zato što je jako važno da reagujemo na to što gradonačelnik krši zakon. Dakle, onog momenta kada su u javnosti pojavila informacija da je Aleksandar Šapić prekršio zakon, mi smo odmah reagovali i pokrenuli inicijativu za njegovu smenu. Politički analitičar taj potez vidi kao pokušaj da određene stranke sebe u očima građana ponovo pozicioniraju kao opoziciju. Gledajući iz ugla recimo SSP-a, meni se čini da je namera bila i da pokažu da su oni i dalje opoziciona stranka. Jer, znate, došlo je u većem delu zapravo opozicione javnosti, pogotovo u Beogradu, do nekih sumnji zašto je, ne znam, gospodin Đilas žurio sa tim sastankom sa Vučićem i da je svojim odlaskom kod Vučića baš tog dana zapravo Đilas indirektno poklonio pobedu Vučiću. Od 110 odbornika, 44 glasalo je za. Nedovoljno da opozicija smeni Aleksandra Šapića sa mesta gradonačelnika. Samo jedan odbornik glasao je protiv, dok su ostali, inače Šapićeve stranačke i koalicione kolege, bili uzdržani. Šapiću to, međutim, nije sporno. Ja koliko znam, Srpska napredna stranka i SPS nije glasao za moju smenu. Pa bili ste, da li ste za smenu ili niste? Da su glasali, trebalo bi još 2 sata, tehnički. Svaki dok izađe ovdje. Dobro. Ukoliko vi to tumačite, možda, možda mi šalju signal neki, ne znam. Ne znam, pa ja ne mogu to da znam, kako da vam kažem. Opet vam ponavljam, ja na svaku skupštinu budem smenjen. I sasvim sam okej s tim. Za razliku od gradonačelnika, analitičari smatraju da se uzdržanim glasanjem šalje jasna poruka. Ovo je oročena gradska vlada. A zašto nisu glasali protiv njegove smene? E, to je poruka Šapiću. Šapić nije izbor gradskog odbora SNS-a. On je oktroisani gradonačelnik koga je nametnuo protivno volji većine svojih članova u gradu, dakle SNS-ovih članova, nametnuo je Vučić. Prema tome, on je Vučićev izbor, kao takav je oročen i to je njemu bilo posećenje na to. Ne zaboravi, ti si oročeni gradonačelnik i kad nam predsednik kaže, predsednik Vučić, kaže mi ćemo ti uskratiti podršku. Smena Šapića značila bi prevremene gradske izbore, o kojima se govori još od zatvaranja birališta u aprilu, a posle sastanka Dragana Đilasa i Aleksandra Vučića. Ako bi prevremeni lokalni izbori bili u martu, kao što se pominjalo, jedino izvesno je da bi Šapićevu smenu tada mogla da inicira vladajuća većina ili da on sam podnese ostavku. Do eventualne nove inicijative opozicije za smenu gradonačelnika mora da prođe 6 meseci.